Radio Televizija Srbije. Radio Beograd 2. Rekli su mi, gospodine, vi ste promašili temu. Pa ja sam onda promašio život. I ne znam šta će da bude sam. Kaže, ja ne mogu više te čuvam. Šta da ti radi, kaže, snađi se kako znaš. Mi smo kao u kafesu. Za nas to je najmrtvo. To je mrtvo za nas, naročito. Ja bih želela neko da me usvoji. Da bih želela. Govori da bih te video. Program dokumentarnog zvuka. Mnogim ljudima potrebno je, traže i pronalaze uhlebljenje, toplu reč, uvažavanje od dobročinitelja u verskom dobrotvornom starateljstvu Srpske pravoslavne crkve. Tamo smo zatekli i Božidara Stojanovića, koji nam je pričao o svom tegobnom životnom putu. Ovo je sve trošno ovdje. Kamen, pa i ovaj kamen će puknuti. Mi vidimo što vidimo, ali ima što ne vidimo. Ali kad sam se izašao iz one kome, kad nešto pomislim, to nađem. Neće da verujete. Ko ima kuka i ko nema kuka. Svi kukaju. Bio je život drugčiji, sad je drugčiji sve. Ovaj narod, da vam kažem, obuzeo te mobilne telefone, a ti telefoni koliko da su korisni, one obuzimaju dušu. Da sam pao 12 metra u bunar, dole kamen bio. Sam polomio oba dve noge. Vidite kakve su noge. Ali hvala Bogu, kakve takve, moje su noge. Kad sam pao u komu, oni kažu, spremite sanduk. I to u toj sobi 2 kreveta, dole kapela. Tu uđe u sobi, ne izlazi živ. I ja kroz neku maglu, ali samo magla doslovena, ne ide mi se. Magla se onako nekako boji, ta magla. A kao lebdim, a ide mi se i ne ide mi se. Boga nisam vidio, ne mogu da lažem, ali lebdio sam. Kad sam otvorio oči, ja kažem, rajel pakao. Ona sestra vrište, cela bolnica se uzbudila. I tu me držali mjesec dana da umrem tu. I nikako da umrem. I pošao me na terapiju. Pošto bio gips ovdje u banju kovijaču. I savijali oni meni noge, struju puštali, ništa. Kad sam odvedem kovijaču da prohodam, podnešen kolima nepokretan. I jednog dana vidim jedna viri s maramu tu. Ja kažem, sele, šta je to? Ja sam iz Kozbuka, imam rakiju, kaže, od divlje kruške. Koliko balon, toliko. Ja platim, može da osteć, može. I ja počeo pijem onu rakiju od divlje kruške. I mene proradi ovaj krvotok i ja krenem. Šta sam ja se pregurao preko glave? Eto, to da vam kažem. Ja sam Suljanović Božidar. Ja sam rođen na Karabuni. To je bilo selo. 1950. Poslije su počeli prave zgrade. Mi smo stanovali u štali prvo. Taj je čuo konje, pa je poslije te konje prodao, pa smo mi u štali stanovali. Bilo je uzbudljivo djetinjstvo, lopte, krpenjače, kad se poslije pojavile bakalnice, one bombone, one u teglama. Nismo mi znali šta je kafa, šta je ovo, šta je ono. Bili smo gladni, odeš tamo u njivu, bilo sve za zgrade kukuruz, pećemo kukuruz, da jedemo. Bili smo sretni. Sve pocepani, zakrpljeni. Bosi, goli. Sve do zime bosi i goli. Bio umeren život bio. Kad sam imao 8 godine, to je tako, 58. I tako smo sve živjeli siromašno. Kad dođe zima, ne može izaći napoj, bile jake zime. Ljudi pođu na posao, nađu i mrtve od mećave. Ali bio narod skroman, Božji narod bio. Onaj neko kada je bolestan, onaj nosi jabuku. Komšija.
Centar me nije interesovao, nego Karaburma me interesovao. Nisam mogo ni da idem. Tu su išli tramvaj, konje išli do pijace. Ovdje gdje je slatka kuća, tu je bio kovač Luka. Oni su potkivali konje. Konji su donosili hranu na pijac, proizvode. Bilo romantika, bilo trubača, bilo svega. Išli smo peške. Peške smo išli. Pa nikada stigneš, onaj stari most bio. Drma most, dok pređeš tamo, sve te uvati nesve sam. Išli smo preko mosta išli. Brali one bambuse, one. Išli smo i do Pančeva peške, nasipu. Čitali se knjige, kasnije. Kad malo ojačali smo, čitali smo knjige. A inače do onda nije bilo do čitanja. Skupimo se, bila bubnjara na peć od bureta. Ložila se piljevina šta ima i tu se grejali na bubnjaru. Čitao sam o narod Maja, narod Inka, von Deniken, onaj akcenti, peruanske džungle, to je bilo to u modi onda. Ja kad sam razgovarao u banji, kad sam bio jedne godine s jednim akademskim čovjekom, on se začudio, pita koliko ima škole. On misli da sam ja akademac. Ja kažem, nisam akademac, ja imam 8 radnih škole i vatrogasno, položeno. Kad počeo pričamo o faraonima, o Majama, o Inkama, onda to se čitalo mnogo knjige onda. Imali su narod vremena. Sad slabo se čita sad. Čita neko, šta ćete? Kakav televizor? Nije bio televizor. Ma nije bio ni radio. Jedan je dobio radion, kao udarnik s onim satom. Ovakav sat. On je pronuo taj radion, cijela Karaburma da vidi taj radion. Svi su kupili da vide radion. Nije bilo ni televizora, nije bilo ni radiona, nije bilo ni veš mašine. Pralo se na ruke. Sad sve se pravo veš od pepela onog. Nije bilo hemije, ništa. I narod je bio zdraviji, bio narod. Kakav radion? Kad je dono radion, svi se okupili. A kad dođe da gledamo filmove, noću, tamo zid peo od ruskog paviljona, takozvani ruski paviljoni, mi donesemo stolice i oni puštaju filmove na zid. Evo tu je škola, Stevan Filipović bio vašar. Kad dođe vašar, Ličizarsko srce, mi neće da pojedemo, nego čuvamo sa ogledalstvom. Bilo tu na Karaburmi i orlova, bilo svega bilo. Bilo selo pusto. Poslije su oni počeli to da uzimaju, da pravi sve. Meni je bio romantičan život, da kažem. Vatali smo one kesege, vatali one smuđeve. Deca bila mala, uvatim 2 smuđa, one koslić, nema koske. Deca jete, deco. Pa onda kone gilice, pa pravio sam čufte, pjeskavice. 300 čuda. Oni kažu, Boško svaki dan jede ribe. I to me spasilo, taj kalcijum. Moji su 100 godina ovdje. Radio sam u pamučni kombinat. Firma propala. Penzijona, bedna, jadna. Šta ću, izdržavam tu ženu i to dete. Vatman postaje bolesti, šta ću. Uvijek sam radio. Pomalo uvijek radim. Ko nas uvijek ima posla, nego naš narod neće radi. Ono malo što ima. Trebao mi narod da se okrene više crkvi. Kad su teška vremena. Nego narod se okreće propasti. Šta da vam kažem? Jel' tako? Poteče dan u pokretu uvijek. Uvijek nešto raduckam. Eto tu da je Ratko, tamo stanuje ono voće, pomognem. Oni mi daju voće. Sutra idem na Karaburmu, idem tamo babama torbe nosim. Tako da kapne korice, hvala Bogu kad ima i ovo. Da nisam pao na kantu, da nisam pao, jedem sa ulice. Stan imam,
To sam dobio od firme kada je bio fond ugrožen, taj stari stan dole u Turenu, pa mi smo ga polako, malo kao sređujemo taj stan. Eto, šta da vam kažem. Ko košnica, svi žure, svi jure, svi su nervozni, nemaju mira u duši. Ako uđeš u autobusu, drži se za šipku, njima smeta i to. Ako nekog pogledaš, on te suje, šta me gledaš, ovo je metež ovde. Samo jurnjava nekaj tutnjava, nema ubrzan život. Čerka mi je bila bolesna 8 meseci, na rak, koštani, i imala gangrenu. I da vam kažem, i ja idem kod psihijatra, odem, ali ne mogu da spavam, urezalo mi se u duši. Umrlo je mukama jadna, mukama. Poslalo to dete malo, a pošto oni su u kreditima, momentalno je dete kod mene, da ne bi crklo od gladi, pošto i oni su pali u te kredite, to sve. Dete bistro, pametno, žena mi bolesna, sa štapom ide kičmu. Šta ću? Šta da vam kažem? Da ne bude gore. Ima bakar krov na glavu. Nikog nisam prevario, nikog ne tražim ništa. Što ja tražim, primjer, ne da ja ljude varam za pare, kad ne mogu da vratim. O nikog ne tražim ništa u komšiluku. Ko dođe kod mene, ja kad počastim što ima, sve. Narod se vadi na krizu. I mi smo ustali, spavali na slami smo spavali. I bila je kriza danima, nismo imali leba, imali dedemu. Pa smo bili sretni. A ovo sad i ko ima kuka i ko nema kuka. Svi kukaju. Bili smo mnogo siromašni. I pošto otac radio sam, a nas je bilo 5, 3 djece, otac i majka. Imao je otac posla, išao vato ribe, na Dunavu bilo ribe. Pa je pravio čufte, pljeskavice, to sve. I bio sam sretan. Bio sam pocepan, bio sam odrpan. Sad gledam šta se bacaju. Ima danima nismo imali leba. Kad je moj čale dono dvopek neki, da li nemački, da li našo, bili smo gladi. Ali što kažeš, bila je prirodna selekcija. Ko je god bio slab, on je umirao. Nije bilo lekara toliko. I imali smo i kondiciju i sve. I družili se komšije, pili kafu, divku, nije bilo tako slatkiša, nije bilo ništa. Bili su društveniji ljudi. A sad se ljudi otuđuju. I familije se otuđuju, da kažem. Brat bega od brata. Ja vidim ovog brata tamo gde je Ratko. Ajde, brate, popiješ kafu. Nemam vremena. Narod treba se vratiti crkvi, da se vrati tradiciju i korenima svojim. Narod se otuđio mnogo, da kažem. Mnogo. Da više niko nikog ne poštuje. Tako. Nemaju mira u duši. A i narod je postao i svađalički narod. A nije starateljstvo, dete bi išlo golo. Ovako dete obučeno, ima sve uzimamo odavde. A eto, uzimam i hranu, hrana nije loša ovde. Hvala im do groba. Slušaj, Radomir, dolazim ovde u kuhinju da jedem svake jutro. Tako, čuvam majku, čuvam dete, čuvam sestru. Otac mi umro i tako. I malo dete pojede kilogram hleba. Pa ima hrana, kako se zove, samo je vruća, pasulj, ima sočiva i tako. Sve to socijalno plaća. Evo ti patike moje. Dobro, znam. Jesi dobro? Da. Ćeš ove su veće. Da vidimo ko. Evo to. Pa pušti me, ženo. Ne mogu da govorim, grlo me boli. Eto te patike će uzeti. Našli smo patike i obuču za sipele. Ne više šta da vam kažem, to je sve. Hvala dobro za gledateljstvo. Ti uvijek bojaš patike? Pa eto, šta fali?
kožne, dobre su. Kad nemam, evo više, to sam dobila sve. Hoću da skinem, bre, vid sve se čupa. Čubučem drugo nešto. Bolesna sam. Evo tamo vidi koji ide pričaju. Svašta, damo i čerkama. Ovi su strašni. Legende. Svi su dobri. Nemam reći da kažem, za mene sve dobro i odlično. Da, odlično, jako dobro. Izvanredno je sve, mislim, zaista su fini prema nama i... Pa svi, osoblje, sve. Sve, Vasa, osoblje, otac, svi brinu se o nama. Mislim, jedino crkva koja vodi računa ljudima u ovoj državi. Samo crkva, niko više. Legende, stvarno su fini. Toliko mislim više. Ja kad sam bio, na birovu sam bio, 2 godine sam bio, ali nisam dobio od firme ništa. Jer firma je propala, oni su prodali to sve je otišlo to. I dočekao sam tu penzijicu, tu bednu, 20.000 tu penziju, 38 godine staža sam radio. Ja sam teo 67. godine da odem iz firme, ali tu je radio moj deda, moj otac. To je bila neka tradicija, šta ja znam. Boje da sam otišao iz firme. Kad smo došli, nismo htjeli izađemo, milicija nas izbacila iz firme, morali smo da odemo. I onda dok nisam ošao na biro, sve sam skupljao flaše, neke tegle pravo i prodavao privatnicima flaše i tegle i one radinske vode, kupim leba, kupim margarine. Tako sam preživljavao. Dok nisam došao do ovog voćarskog kraja. Došlo voće, to nema plata, ali šta mi daju, hvala Bogu. Tu pomognem dole gdje kupuju te, to je kao pijaca, tezgane. Eto, uvijek ima posla kod baba. Uvijek ima. A sad zadnje vrijeme sam bio pao, počela krv da mi se zgrušava. Bila mi se skrila vilica i krv počela mi se zgrušava. I nisu htjela dođu i poslije jedan moj pobratim, pošto nema braće, on je zvao nekog prijatelja hitne pomoći, odem u gradsku bolnicu. I ispitivali su neki i gledao me 3 dana jedan crnogorac, lekar s bradicom, i gledao me i 4 puta vadili mi krv i gledao mene sve. I kaže, imamo švedski lek da isprobamo, a ko će ja pristaneš, ja se prekrasnim pa umreću i ovako i onako, krv mi se pravi ko smola, trombovi, čuda, i razbio sam te trombove. Sad sam išao da mi guraju ovaj sajlu, ova ortava, i sad da operišu zalizak, ja neću odiram, ja sam tako rođen s time, neću da me čačkaju, pa koliko živim, sve je Božja volja. Volim dobre ljude ovdje. Ja gledam da nikog ne uredim, ako me neko uvredi, ja se okrenem, ne se svađam, razumiješ? Gledam svoja posla. Hvala im što kaže, majka crkva, mislim na narod svoj. Kad je bio došao onaj krompir, kad su doneli onaj krompir stari, ne znam odakle, dobro došao je taj krompir stari. Bilo tamo puno krompira, narod uzimao koliko, ja uzeo malo, uzem 10 kila sam uzeo. Samo sam rekao Vasiliju, kad kuvaju da ne meću mnogo masno. Prošli put sam uzeo grašak, mnogo masno bilo za 4 prsta. Se slogiraš, kaže. Znate šta je da vam kažem, ja sam za vrijeme komunizma kršćan u crkvu. Moja majka mene krstila noću Svetog Nikolu, pošto je otac bio komunista veliki. I ja sam krstio moju djecu. Moju djecu sam krstio u crkvi. Uvijek sam ja bio za crkvu. I kad cijela crkva se pravi na Karaburmi, kad nisu dali da se pravi crkva, bio je jedan otac samo i ja sam s njime razgovarao. I oni nisu htjeli da daju da se napravi pravoslavna crkva gdje je okretnicana stara. I on je rekao Bora, zvao se Bora. On je rekao u skupštinu, ja ću da umetem šator, da narod vrši svoju službu. Jedva su napravili crkvu na Karaburmi. A u manastir ne mogu da idem, bolu me noge da vam kažem nešto, nisam baš nekako. A i da vam kažem, u manastiru to je sveto mjesto to. A i tamo dolaze svakojake bitange. I što kažeš, kad vidim kako grabe, ono ni molitva, ni očita na sve. Tu kad ne bi bilo hrane, dolazili bi pravi vernici. Na molitvi nas ima primjer 100, a ono dođu 3. Još izvojevaju. Nose lonce, nose kante, ona čuda. I onda meni je to mrsko, a u crkvi Dušan krstio moju malu. Dušan, Aleksandar Nevski. Meni je ta crkva mila, da vam kažem, Aleksandar Nevski.
Ja kući imam ikonu staru rusku. Ne bi je prodao za nikakve pare. Jer to je, mi smo živjeli u toj štali, siromaštvo smo živjeli. I bila neka Ruskinja koja je pobegla od carske Rusije, ona. I moj deda nju pomagao. I kada je baba Kata ta umrla, komšije razvuku. I ta ikona ostane, deda uzme tu ikonu. To je neka u plehu ikona neka. Pošto su oni bili komunisti, moj stric i moj otac, baba dala meni to. I ja to čuvam u sobi. I prvo bilo u hodniku i vidjeli zetovi, kaže se proda ovo, ja kad ne prodat. Ja se uvijek pomolim kod te ikone. Majka Božja Isus, drži ovako Isusa. I uvijek mi Gospod Bog pomogne. Uvijek kad ti najteže pomoli se, Gospod Bog će ti pomogne. Jedan dan nisam imao pare da kažem i rekao ja skupljam drva uveče što bacaju kod kante od kreveta na čuda i ja rekao ajde prođem pored supa tu. Ja sam našao da je parking pomeren 500 dinara. A jedan put sam isto tako nisam imao, nađem u autobusu na sedištu 200 dinara, kod je nekom eto. Znači Bog usklađuje sve, samo nemoj kukaš. Ako kukaš, Bog će ti uzeti ono malo. Jel' tako? Samo da vam kažem, mene čudi kad vidim koliko su bogati, kukaju, sve grabe, ko da ću u grob donesu. U grobu su svi jednaki. Evo da je moja čerka sahranjena, ima i muslimana, ima i Hrvata, ima i Jevreja. Svi su smrti jednaki. I niko nikog ne dira. A čim prođe se kapija, odmah već počne mržnja, počne sve. Mi smo na ovom svijetu prolazni. Mi što vidimo, vidimo. A ima i nevidljivo, da vam kažem. Ima. Da vam kažem, kad je moj otac bio od komunista veliki i bile zadušnice, moja majka nije podelila. Kad je nešto odarilo u astal, moj otac je skočio da stala, šta je ovo Đuko, šta je ovo Đuko. Ja se pomolim ovdje, ako sam ja pravedan, ne čini zlo, Gospod Bog će ti pomogne. Ako se moliš u crkvi, čini zlo, nema to. Naš narod mnogo suje, da kažem i grešan narod. Ovo mi što ispaštamo ima sagrešenije kroz vekove. Ona je ubio oca, ona je ubio cara, ona je ubio kralja. Sve to sagrešenije ispaštamo. A da vam kažem, srpski narod luta kroz mrak. Zbog te grehova. I nikako da izađe iz tunela. Nigde kraja nema. Nigde kraja. A i mi Srbi smo postali malo čudan narod. Jedni Srbi pravoslavni. Jedni Srbi se prave Turci. Jedni Srbi se prave Hrvati. To su sve Srbi. To vekovima tako ide. Ja ne želim nikom zlo. Vidite kad neko bolestan, ja se ne smijem, neki se smeju, sve. Ali sve se vrati. Verujte vi da se i prokletstvo vrati. Od dedova prokletstvo ima. Hvala Bogu, kažem, uvijek se pomolim ujutru. Kažem, Isuse Hriste, oprosti mi grehe moje, Boži sine. Uvijek se molim. Imam 67 godina, imam ženu i dve čerke, ali one su udate. I unuče imamo ovo malo to. Eto, to je to. Sa mnom živi to unuče. Pošto čerka digla kredite velike, nema uslova tu. Ona je staratelj. A ja kažem, makar nešto ostalo iza čerke. I rekao sam ženi, nemoj da kukaš, pusti da je duša se svije duša. Ona niti je tamo, niti je vamo. Ti kukaš tamo. Pusti kuknjave. Pa neki dan je izvadila neke stvari. Ispala slika njozina. A ona kaže mala, deda, a gdje je moja majka? Počeo plaći. Ja kažem, tvoja majka na nebu, Marija. Ona gleda da ti budeš dobra cura. A kaže, ja sam se požela moje majke. Ja kažem, ona tebe vidi, ali ne može dođe, daleko je. Kako da kažem da je umrla? A ona kaže, kad smo jedan put ja i čerka išli, ova bliznakinja, to je bliznakinja možda. Kaže, gdje idete, deda, idemo kod lekara, idemo. A ona kaže, idete na groblje kod moje majke. Sad nju najviše vole, meni su veliki unuci, a nju najviše vole, najviše. Sada vam kažem, aj Boga smo živjeli.
Ljudi vide ono što gledaju, ali je mnogo više onoga što ne vide, a postoji. Ovaj život i sve što je ovde, trošno je, kaže Božidar Stojanović u emisiji Govori da bih te video u priči I kamen je trošan. Muzički segmenti, vokalna interpretacija Andreja Anđelković i ulični svirači na beogradskim ulicama. Autori: ton majstor Goran Ivković, novinar Dragana Veljković.